Какову? У Земли есть в мане магнезия. Але нечемо зараз говорити о томе. Говоримо о великим епохальним откричима današнице. Данас ćemo да видимо, како је настала Кока-кола. Слушай, сине. Кажи, тата. Сад ћу нешто да те научим. Nešto što je vrlo važno u naša porodica i što je mene moj tata naučio, a njega je njegov tata naučio. Što se prenosilo od koljena na koljeno. tate i sinove. Tačno, tačno, dobro si rekao. Sad ću da te naučim kako se pravi prava boza. Boza? Da, Pokaži. prava boza, pa ćeš ti fino meni da naučiš, da mi budeš dobar, znaš. Vidiš, za prava boza najvažnije je da imaš dobra karamelja. Karamelja? Da. Evo vidiš, ovdje imaš nekoliko vrsta karamelja. Koja treba to? Moraš pažljivo da odrediš koja je karamelja najbolja za boza. Evo, ova je odlična. Odlična karamelja. Zatim moraš da uzmeš malo voda. Ajde, donesi voda. Da, voda donesi. Donesi voda. Voda donesem. Ajde. Da malo uzmeš. Tako, odlično. Uzmeš jedna čaša i staviš u nju tu karamelja, znaš? Staviš tu karamelja i onda uzmeš voda, znaš? Kaka je ovo voda, ve? Kiselja voda, tata. Ma kaka kiselja voda, ve? Pa sam ti rekao obična voda da mi nema daš. Obična voda. Ma ne može kiselja voda, čoveče. A ne znam da probam od kiselja voda. Pa kako ću da probam, pa ti, ja radim 200 godina, pa nisam ja budala, bre. Nema voda. Kako sad da radim sa kiselja voda? Pa probaj sa kiselja voda. Sad ću da uradim sa kiselja voda, ali to je zadnji put, da znaš. Dobro. Kiselja voda, teška voda. Pa da, evo, vidiš, ništa nisam sada napravio. Pa šta je to? Ja sam propastio. Pa možda neću... Pa upropastio sam sada. Da probam ja sada. Ma šta da probaš, to je otrov. Pa nije otrov. Ma otrov, nemoj da me učiš. Tada. Šta je? Pa to je Coca-Cola. Coca-Cola? Coca-Cola. Daj da probam. Da probam. Coca-Cola. Yeah! Pa to je jedinstven osjećaj.